Ajde, ajde. Sad ću ja samo da je zatvor. Pa sad ću ja samo da je zatvor. Pozdrav drugari, evo ga, nastavak videa. Izvinjavam se što sam morao ovako da ga isečem i da ga prepolavim. Imam problem malo sa uploadovanjem na YouTube-u. Nije htio iz komada da ga ubaci, pa sam onda rešio da ga prepolavim jer sam krenuo na put i nemam drugu opciju da ga ubacim jer ako onda daj šta daš, bolje da ga iz dva dela ubacim nego nikako da ne ubacim ovaj video. Ajde još ovaj ćemo da zatvoramo. Spuštamo krov. Dižemo. Mnogo prostiji sistem nego onu struju, pneumatiku. Ovo teže crkava. Samo što ima zasebno sva četiri stuba, imaju četiri klipa zasebno. A to je najmanji problem. Ova prikolica je mnogo zgodna za rad. Baš u pitanju dizanje i spuštanje krova. Telovanje kaiša i tako da je mnogo lakša za rad nego ona sila, kao što ja učim. Sve ima svoje prednosti, mani. Ova ima manje rupa za vezivanje, ona ima rupa. Ova je malo teža od ona, zbog stranica, čvršća. Ona je lakša, šira, unutra zuto. Treba. Oš ti, jel? Najmučniji, ja mislim, ove daske ređati gore, dole, dizati, spuštati, ja mislim, od svega, ali šta sada se radi. Imamo još ovo jedno, dva polja, to je ovo još jedno i to je to, onda sam miran do engleske, što se tiče otvaranja prikolice.
otvoriš celo. Carinsko vratit. I begamo na parking na car. Obavezno kad se provlači carinsko, provlačite kroz sve ove rupe, nemojte da vas mrzi. Kazne su jako rigorozne, pogotovo u Hrvatskoj. Su na 1000 evra kazne. Ako se ne provuče samo kroz ovako neku. Ćao, čao! Sve porušim, joj majko sveta. Se zaglavi odvrlat. E, zato je najbolje kad svoju prikolicu učite. Nema tih briga i problema, sve to radi. Zato je poletar prednost ovog svega. Ej, ovo mogu da bacim. Iskisla sa ključa.
lepa. Kac, spremno. Bacimo ovaj karton, zaperemo ruke. Baću samo ovo. De? Onaj tamo žuti, jel? Nisam ga ni vidio. Mogu tu na česmu da prem ruke samo? Neću, neću. Ko bok. Idemo da operemo ruke i gas carina. Želeo bih da vam se zahvalim puno na pažnji. Subscribeujte, lajkujte i šerujte moje videoklipove. Nemojte zameriti što sam ovaj morao ovako da prepolavim, ali potrudit ću se da sljedeći budu što bolji, što kvalitetniji. Da ne moram ovako da ih seckam na komade. Vidimo se sljedećem videoklipu. Pozdrav, drugari! Kad zvorim ja gori i fokus te voli, što mi više brani.